Distilio de un nuevo episodio, Fun Run, y Socrates Mosaico. Esa chita, cabrón, con Igris, Sve, Romene, Filipes, Chetiri, hay dos hechos a una, Buda Chetiri. No, tiene primero Iván Vostro, Chana Pachetko, Pusicho Mama, Nexon, Dani Sanzani. Dobro, ok. Dobro, ok. Takže jestli mi si vstíč. Dobro. Máme si. Řekl jsem to ráda svůj. Novou klipu neču psovat. Tak neču. Já vás jenom vidím. Já mohu se popět. To je problém. Za mě nevědět. Já se neznám pro špěně tato. Ať já ješ mal. Tak o tak to. Nemám problémy. Tak o dobro si čo mi hledá. Uj, neču. A dobro, já se on ima puno penjena. Uvijek ćemo neko hvala. Dobro, dobro, dobro. Idemo se naći. To sam znao. To znao. Da se doma neći dobro, ne mislim. Zadnje smo pošto. Dobro, imat ćemo više sreće od dvogo i rundim. Igrat ću danas kruž, dok ne budemo treći ili drugi ili prvi. Bilo bi dobro da budemo prvi. Ne, dobro, dobro, dobro. Joj, nije dobro, nije dobro. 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 Ja, sad. Hop. Doko tak ten? A da. Mislim smo kraja. Sono per 3 con i tristo sono non so cosa so io so no bro ne tengo tesimo tes si vedes mir johan 1210 euro puro per lo sono a 3 montet una bro ne ho una pace gustita tutto è ok i odmah kreni. Osam. Preskočimo svoj štit. I opet padnemo svoj štit. Dobro. Daj, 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 ne, ne. Dobro, okej, okej. Čemo je hoda? Dobro, ga jano je zapio. Sam to prekinuo igru. Dobro, znači još ovo rundu odigramo i pre epizoda. Dobro, ćemo da još koju rundu odigram pre. Su prekratski su. Napisali su komentare, su prekratci. Idem, idem. Moramo duže snimati. Da duže snimamo. Tako, napisao sam može. I ovo će malo biti jedna duže, da je 10-10 minuta. Ovo mogla bi malo da ne kapite. Naša je gleda to ostati da nismo
do Dobili smo 61.000 i sad ćemo da imamo što možemo. 80 kuna, sad da znate da vam ne spokavim. Ja mislim da ćemo, mogli se da kupiti za me. Ovo smo kupili nove, ovo mi se nisam svidio da čarapu, sam kupio. Bile aditorske, pa mi je ono nešto, pa sam kupio nove najkice. Sad skupljamo za ovog pana. Mislim da ću, mislim, ipak skupljati za panaga. I ovdje pišite nje, da ćemo pandu. Ćemo konjaču, ćemo vjeverica, ćemo zeca, ćemo konjaku glava, ćemo pinguina, ćemo dabra, hoćemo kao neku papigu. Ćemo jelena srna, ćemo psa, ćemo mačku, ćemo tigra, ćemo vjevericu, ćemo zmiju, ćemo polago menjeda, ćemo vuka, ćemo kao neku lasicu, ćemo miša, ćemo kravu, ćemo ježu, ćemo... Ne znate li hoćete. Čekaj, smo stali krava, ćemo jezi, ćemo kao sokala, ćemo, ja mislim da je ovo kao neki izmah. Da, ovo kao neki to. Ćemo nisko konja, ćemo majmuna, ćemo nosoroga, ćemo, čekaj sam nisko to. Ups. Ups, ćemo pijeku. Ćemo noću, ćemo slona, i tako da, i tako da, i tako da. Ćemo za ovo zadnje, ćemo pokazati. I ćete ovo, to, ili njega. Ne, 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 nikako ne. Ili njega. Vaš izbor. Ajme da im pleći, igramo. Morašte zbog, uprašite zbog, ono sam malo prehlađen. Ne, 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 tako ne bude, evak. Mi smo se prestreći. Da nastavimo štiti, znaš šta radi. Sam rekao. Češ ti prestaviti štiti na početku. Tako, sve mi se približimo. Tako, tako. Ali ćemo uspjeti isprave, hoćemo. Tako je čast. I pišite komentar koji da igriću. Sljedeću snimamo. Jaj, kako se ne prevari. Op, zeko pa kući. Joj, opet nas reći. Opa, zvijestam. Bio pobjeg, dušu skoro im pobjeg. Preko i orova. Sad će neko konji povući. Dobro, dobro. Ne. Dobro, dobro, valjda ćemo uspjeti isprve, nećemo, nećemo, nećemo. Nećemo uspjeti. E, ako jedna stisne, stavite i sad ćemo, onda ćemo izaći. Neće. Uspjeti smo. Dobro, bit ćemo opet treći. Ovo je odušlo na početku, nešto je bilo da. Da, nešto je bilo. Hrana. I trk, trk, trk. Idemo. Ne, dobro, svakće. Ne, ne, ne. To bi se događa na skroz. Povećava ispanje slika. Snimam na mobitel. Evo, ti smo. Treći smo i zadnji put. Ne, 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 ne. Ja ne upastam da ćemo biti. Sada su mi krenulo lagano. Dobro je, dobro smo.
Ci chwilę, ci ten. Dobra, ok. I już czołu i zaruszałam mój epizodzie. Solo migrom. I nie mogę marnie stać. Idź. Obawić pan. Pomożę pan. I ovo drugi klip u jednom danu, ne, treći se zratim, a sutra isto izbacujem jedan klip, kada idem kući iz škole. Tako. Dobro, mislim da je na odrstanju, na veze, nek sam spavao, on se krvava hodko trna, tako smisla, ha ha ha. I dobro, mavno. Ne, mora si mi ovo. Opet neću ja ga same bježem, jer znači biti u zadnjoj igru četvrti. Sad ćemo vidjeti. Potrudit ću se da ne budem. Preskočimo. 3-4. Mislio sam da jednu zakon igricu i igram kao nekog cra, tako ne smijem nekom. Jako mi se sviđa igraca, igrao sam ju kao nekad raste se i tako to ću sad možda instalirati pa ćemo vidjeti. Igrao sam ju već jedno 2-3 puta, pa ću jedan klip pa vidite vam je dobra ili nije. Evo tako. Ajmo trčim. Hop! Tako, tak, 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 kak je falilo. O, znao sam. Dobro, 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 neće glavam. Kut, kut. Aha, aha, blavi. Mozak. I može biti da sam sam se posjekao glavu. Ovom sam zadnjem ćemo igrati, završiti nove epizode i vi pišite u komentare koju bi imao igricu ponovo da snimam. Koju igricu snimam, hoćete da još ovdje snimam, da ostavite like, pretplatite se na moj kanal ili da vam, ili ćemo da vam snimam ono kao neku zmiju, vi sam napisajte u komentara i ovo ćemo s ovom epizodem završati. Dobro, do iduće epizode, vidimo se. Episode, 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 episode.